Ćemo od izazivača. Janko, kako ti je uopšte palo na pamet da izazoveš veliku zvezdu i profesionalnog borca koji je redom uspeo da nokautira silne zvezde koje dolaze iz Brazila, Poljske, Gruzije? Odakle hrabrost i odakle ideja? Pa ja mislim da su ti borci pomalo slabi za njega, jer iz Poljske ljudi su ono smešni, iz Brazila ono isto smejurija, iz Gruzije, čuj Gruzija, znači to samo može da bije te idiote. Ja se nisam nešto specijalno spremao, ali saznalo se da sam trenirao protekle tri godine boks sa mojim trenerom. Ja mislim da je za mene smešan i dovoljno što sam išao u njivi od 10. do 17. godine, to će biti dovoljno. Gledajte na šta liči čovjek. Smejurija. Nadimak Skull Crusher sa razlogom. Zašto si ti prihvatio ovaj izazov i koje su tvoje prednosti pred naredni meč? Poštovanje za sve gledalce i veliko nepoštovanje za Janka, njegovog menadžera, njegovu onu menadžersku, što su me prevarili. Iskreno, ja sam vam shvatio kao jako jednu neslavnu šalu za jebanciju, dok nisam dobio poruku sa dokazima da su Janko i njegov menadžer veliki prevaranti i da zapravo treniraju dugo i da su ulagali ne samo mene, nego i njihove fanove i moje fanove. I ja bi ovim putem se izvinim svima njima jer su učestvovali, ja sam učestvovao u tome. Nema šta, ja sam to gledao kao zebanciju, teo sam odradim u lagani sparing da ga ponizim onako blago, ali sada će poniženje biti nikad veće jer oni su mene pocenili, misle da mogu protiv mene, a neće moći protiv mene. Moj trener Icko prati moje pripreme, oni misle da radim bazu samo, ali verujte mi, moj trener Icko zna koliko sam spreman i koliko sam naoštren i mene motiviše ovo što su oni mene gledali kao laku metu. Izvinite, molim vas, nisam pri sebi, još uvijek sam jako besan, nisam uzet ništa, ne mogu terapiju. Nisam, šta ti je, Borez? Ne, nikad nisam bio ovako besan. Vidjet ćete šta mi je, vidjet ćete. I ti isto, i ti ćeš vidjeti šta mi je. Da. Pobešati da šta ti je.